Pozdrav svima, ljudi, došli u prvu epizodu na ovom kanalu. Ljudi, danas igramo Skywars na Guildcraft. Ljudi, danas sam na najlošijoj mapi moguće. Znači, prva igra je najlošija mapa. Znači, ako pobedim ovdje, ja sam... ne znam. Ne znam čim. What the fuck? Jedan chest i to je to. Ja s jednim chestom idem da se ubijem. Mislim, ja s jednim chestom. Fishing rod. S bow ću se ubijem. What the fuck? Fishing rod i bow onako miješam. Ne znam što. What the fuck? Jo. Oh, yeah. Ne, oh, fuck. Okej. A ima tu još nešto. Ruši. Okej, ja se ovaj film žešći. Ali mogu da se zagledim od svih. Bum. Tako, yeah. Fuck. Ja li izlazim odavde? Ovo je moj štek. Ovi timlju. Loše. Ja sam ga najbo. Okej, oni ne timlju. Okej. Nemojte me. Ja sam dobar. Ćao. I ostaje još ovaj još jedan. Fuck. Supica, može, leder. Fuck. Okej, imam iron. Imam supicu, to mi treba. Ste mora. Okej, imam 5. Fuck njega. Gdje je drugi lik? Ne znam da je. Znači, ja mogu... Gdje je? Ne znam da je drugi lik. Fuck. Ja mogu rip čas. Znači, čas ću da ripnem. Ko si mi spremao sahranu, ne znam. Okej, ja i ovaj smo ostali. Jeste, mislim. Opak. Okej, imam šansu da pobedim. Dakle, ja ne tag vidim. Pokušava da se skrije, ali ne idem od ruke. Ne bih nešto da palim. Ako on pokuša nešto, ja ću ga gađam. Okej, znam šta hoće. Vjerojatno tu hoće da se sakrije, pa onda... Ne bih nešto da padne. Ne pada mi se nešto danas. Okej, on tu ruši, tako da ću ga bovom gađam. Fuck. Lol, bug, ne znam. Okej, on se zaglavio, tako da... Okej, da. Zaglavio se. I ja mislim da je ovo win. Za mene. Barem ja mislim. Fuck. Yeah. Win. Prvi game, prvi win. Okej, mi se vidimo u sljedećem gameu. Yeah. I evo nas u novom gameu. Za sad nemam onako iteme, sam sort što mi se svidao. I golden leggings, a breaking game. What the? Okej.
kostonu. What the hell? Neće. Ne bi nikad se fajtao sa trganjem sobom, budem. What the hell? Ne znam ko bi se fajtao s tim, opak lag. Ako se neko fajtao, znači, bude protiv mene, on je rip, tako da lol. Nemam ništa, dajte mu se malo, što je loše. Lol. Zakasnila strela. Lik se bridžovao ka onom strelu. Oh fuck, nemoj sad mi laguješ, ja laguješ. What the fuck? Niš mi zaza. I to dobro. Ok, ovaj lik, mislim da je pokupit odbio. What? Ok. Pokupit ću da nekom drugi ne pokupi. Sad mi laga i to dosta. Ovdje će biti spolna sva strela koliko je vidim. Tako su krenuli. Nebitno što sad. Fuck. Ja mislim da bi imao neko. Nešto sam uzao lapis. Ali stvarno ne znam. Nemoj sad mi lagaš. Znači, what? Ok, tamo tim. Oh, fuck. Idemo. Oh, ja sam rip. Ja sam definitivno rip. Fuck. Fuck. Neću proti tima, još su full iron. Tako da, fuck you. Znači, pobio bih sve da sam ja s nekim u timu, ali on je, ne znam se PvP-u, ono sam ne sme kao tako da ne sme sam i on mora s tim da bude s nekim i oni će sad normalno da pobede jer su i izde. Znači, to znači sami sebe Brooklyn ne smeju sami, tako da moraju tim ko neke plizde. Znači, ne znam šta im je bilo, ali dobro. To je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjelo, obavezno ostavite like, share i ako može neki sub. I ja bi bio fenomenalno, zadovoljan je fenomenalno. I to bi bilo to. Mi se vidimo sljedeći.